Jedino što mogu da zahvalim ovim vozovima je što sam se za toliko godina barem načutala čekajući ih. Evo i ja kupih sad Graciju baš na kiosku da ti kažem, novi broj izaš. Gracija, šta ti to Gracija? Šta mi Gracija? Pa šta je Gracija? Bože, sumnje. Pa časopis, bre, moda. Život poznati, klaj, šta bre, šta je s tobom? Kada si svala sam repala? Bože, šta ti, majke, ti čitaš kad ne znaš šta je Gracija? Ja čitam jednu studiju o Ničeovom nadčoveku. O ničemu i nadčoveku. O čemu pričaš? O ničemu i čoveku? Šta, šta bre? Ma Niče, Fridrih Niče, Banjuška, Bože, kako nisi čula za čuvenog filozofa Niče? Ju, Bože. Pa poznam to mi, znaš. Nemoj to slučaju nekom da kažeš da je sramota mogu. I, Sunja. Da. Crveno se ovog leta vraća u modu, jao strava, to mi tako stoji, mislim, crvena boja za mene je izmišljena. Ej, slušaj, slušaj ovo! Šta? Ovo moraš da čuješ, slušaj, slušaj, ovo je nešto najgenijalnije što sam mogla da počitam. Slušaj, slušaj, ako želite naći Boga, pomozite čoveku. Jao, kako je to genijalno rečeno, Anjuška, nije li, jel da? Ne kapiram. Pa šta ti je, nešto si neraspoložena? Ma, znaš, brinem se bre stalno kad odem u tu Nemačku, kako ćemo bre da prođemo? Pa šta kako ćemo da prođemo? Biće sve u redu, šta je? Pa na kraju kraja i da ne bude, imamo dovoljno para. Pa ako nam se ne svidi u Nemačkoj, otići ćemo u neku drugu državu. Misliš, da? Pa da! E, prvo ti kažem, jedno čekam da odemo tamo više. Ovde bre ne mogu ni ljude u Srbiji da sretem, a ne nad čoveka, znaš. Oh, samo tako da odem. Evo ga stiže! Konačno! E, hvala da znaš. Ajde da se ukrcam, toliko sam garderobe ponela, mi si strašno. Brzo, brzo. Vidjet ćeš čim odemo, sve će rože da nam procvete. A misliš kamata? Samo iz ove bare da se izađe. E, da znaš, hvala. Nisi ušla? Jesam, jesam. Sretila si se. Ajde. Jel krećemo? Može. Ajde. Lep pogled, a? Strava, evo. Thank you.
ženi, umeju da se ponaši. Standard, svi onako po poslednjoj modi, mislim, kaš časopis. Kažem ti, čim izađeš iz Srbije, ma sve je ti. Ej, da znaš, sve. Šta je to? Pošta. Pošta? Pošta. Pa kako pošta, tek smo stigla. Pa neče da nije za nas to pošta. Kako može? Šta kaže? Duo maska. Pa to je za nas. Za nas? Šta kaže? Šta kaže? Ajde, ajde, čitaj, čitaj, brzo, brzo. Ajde, šta kaže? Šta kaže? Šta kaže? Čekaj da prevedem. Sonja! Dobili smo poziv za audiciju za stalni konkretni angažman u Karlsruhe. U Karlsruhe! Boza, ej, treba dve kompozicije Beethovena da odsviramo neku dvije njega. Što pa, ubića kao, ja? Pa da. Ubića, za nas ubića. Pa da. Dve nemačke igre. Da. Kaže, nemačka igra broj 1, e sad u zagradi stoji, kaže, mole se kandidatu da strogo poštuju zadate ritmičke oznake, to je ono za brzinu. Da, no dobro, šta je to za nas? Što ti je sosno? Čekaj, što ti je sosno, koliko to dođe? Čekaj, čekaj, imamo to pomoći svoj imetron. Ovo sad, pa ja šta se jedno, prva? Ne, prva, prva, prva. Jedna tri vada, jedna tri vada, jedna tri vada, jedna tri može, može. Jedna tri vada. Anjuška, kako to svira? Čuoš ti, jedna tri vada, jedna tri... Šta se usporen s njim? Malo se, malo se slušao. Ajde, jedna tri vada, jedna tri vada. Što sviraš tu šlager neki? Pa ne mogu, pa moram to brzo bace, razumiješ, cacan, cacan, cacan. Pa ne mogu, bre, ovi novi klaviri u Nemačkoj, bre, ne razrađeni. Ja najka sam, bre, u Srbiji, ono, sve je razrađeno, to staro, bre, 100 godina. Dobro, čekaj, mislim, ćeš ti to moći još napraviti. Ovo još napraviti dva dana. Daj, bre, da ispočemo, već to. Pa dobro, valjda ću moći, otkud znam. Jo, valjda ću moći. Kroz prste da nam pogleda. Jo, Bože, Vanjuška. Da vidim što ovo je. Molim te da si to navežbala. Dobro, ej, ajde. Nemačka igra broj 6. Dobro. Ali ovde stoji u zagradi, ovo se više na tebe odnosi. Da. Moli se kandidati da budu apsolutno intonativno čisti i precizni. Dobro, ako je to do mene, onda nemamo nikakav problem. Čekaj, molim. Ajde, probamo. Ajde. 1, 2, 3, 2. Molim? Ti se ne čuješ. Totalno si falš, bre. Malo višlje to morate. Pa dobro, čekaj, nisam se zagrijala. Ajde, 1, 2, 3, 2, 2. Tebe, bre, ti gluva, šta je s tobom? Da svaka ti je nota falš. Pa dobro, ne mogu baš svaki tom čisto da osvira. Pa svaki drugi osvira pa će da bude dobro, bre. Znaš šta ovo liči? Pa mislim, to stvarno nije u redu. Mislim, stvarno nije u redu. Tek smo došli u Nemačku, mjesto da nam napravim neku dobrodošnicu, oni sad odmah nas na test stavljaju. Mislim, stvarno šta to znaš? Ja sam treba 15 sati da vežbam ovo. Pa da sam ja zaslužila malo i odmor. Mislim, stvarno nije u redu. Treba mladost u radu da provedemo. Jeste. Što bi rekao naš narod, valjda, radiš da bi živeo, ne živiš da bi radio. E, ta ti je dobro. Pa naravno da je dobro, ja čitam. Ja sam obrazovana žena. Ma da, mislim, to je stvarno strašno. Mislim, je već počinjela njihova pedantere, užasno nekako da nervira se. Jeste, jeste. Totalno su neko hladni sve. Ma da. Šta oni sad misle da su oni neko i nešto? Slušaj, ja ne znam kako mi je mogla probaći. Da mi preskočimo jednu super bre zemlju u komšiluku Srbije. Ko je? Mađarska bre. A pritom ja tako... Evropska unija bre. Upravo bre. Standard, razumeš? Tako je. A zadržali onaj patos, bojemštinu. Tako bre, živo znaju šta je život. Bravo, škure, bravo, kako se toga nismo sretali. Dajde, idemo od ovog. Ajde bre, kakva Nemci, šta ne se tiče. Samo ko neke mašine, ko roboti su. Ne, ne znaju šta je život uopšte. Idemo.